Ovaj program ne preporučujemo osobama koje ne vole rock'n'roll. Ćao svima, gledajte Gruvanje 215, jedno od onih u kojima nema top liste, ali zato ima mnogo premijera. I to od hardkora pa do elektropopa. Tako da krećemo sa hardkorom, novosadski band Kolaps ima novi singl koji se zove Jedna ljubav. To je četvrti singl sa njihovog poslednjeg albuma Bunt. Krećemo. We'll be right back.
Koncert sastava Lola Brigida biće održan 26. aprila u Gang klubu u Beogradu. Ovaj koncert Lola Brigida najavljuju novim spotom Uzalud, u kojem im se pridružila i Bona Vunturišević. Prošlog vikenda dva sjajna koncerta u novosadskom klubu CK13 održao je bend Goribor. Mi smo bili na prvoj večeri. Malo probamo. To je, odradimo okvir stvari da bi bili željni na koncertu, da uhvatimo moment. I onda, ili kad imaš neku pesmu koja traje 7 minuta, to proba je čisto da ono kao znamo nešto okvirno. E onda na koncertu u stvari se slušamo i to je možda taj specifičan moment što onda dobiješ da u stvari svaki koncert je na neki način drugačiji. I to je i nama izazov jer onda moramo da budemo unutra.
da se stalno si prisutan i napet, jer ništa nije ono odrađeno šablonski. Jeste nam otvorio, da kažem, onako ozbiljnija vrata i što se koncerata tiče, uopšte onako neka aktivnost benda. Pa jeste bitan je, mislim, mi smo tu negde onako kao poprilično smo radili na njemu. I što se tiče i pesama i pa na kraju krajeva i uopšte taj zvuk, insistirali smo i na tom nekom masteringu da bude to odrađeno u Londonu, tako da nekako to se na kraju ispalo dobro. Na sreću, eto, pojavljuje se sada i ta neka, da kažemo, mlađa generacija, što je super, jel ipak je to godište i koje izlazi i uopšte ono, mislim sad je to ono kao fraza, ali to je ta neka generacija koja sad ono njihovo vreme dolazi. Kad nešto radiš ono intimno, neko pomisli kao ah, to je samo za njega, u stvari ne, on ti u stvari ulaziš u nešto što je univerzalno. Jel smo na kraju krajeva svi ono od krvi i mesa. Tako da baš ta neka naša intima je napravila konekciju. Franja Kluz je eksperimentalni noise rock band koji postoji dosta dugo, ali nije baš mnogo aktivan. Pesmu But Sea Road snimili su još 2005. godine, ali su tek sada za nju izbacili spot koji je snimio Mihajlo, frontman benda Dread Up.
Svi vi metalci i ljubitelji žešćeg zvuka ponovo možete da uživate u svom omiljenom festivalu koji se zove Invasion from the East, drugi deo. Gosti gruvanja, Buda, Konkrican i Blaža Anatema. Ćao, momci. Ćao, ćao. Koji su datumi, mesto, satnica, grad? Evo ovako, 25. i 26. aprila se održava metal festival Miner Volumen 2 u ovom našem lepom malom gradu zvani Novi Sad, u klubu Quarter. U trajanju od dva dana, znači 25. petak, prvo veče, subota 26. Cene ulaznica su 500 dinara po večeri, ako želite za komplet 900 dinara. Takođe, uz ulaznicu dobijete ove predivne CD što vidite, znači po izboru iz Marne produkcije. To je onako baš jedan lep gest. Bio sam na gomilu svirki kod nas, nisam vidio da onako neko da, baš daje ovaj licencni CD uz cenu ulaza koja je stvarno onako simbolična. Jeste dosta izdanja ovaj, pod Miner etiketom poslednjih par godina. Ko će svirati? Prvo večer nastupa Anatema, The Stone, Infest, Putrid Blood i još će biti dva benda. Subota. Subota, Marica, Downstroy, Trigger, Konkrican, naravno. Kimera, to je hrvatski band, Logija i Despot na čelu sa AC Celticom. Znači za svakog po nešto u tom metal žanru, sve je različito. Konkrican ima i novi Spot 8, postava je dosta nova, mi smo to sve pratili. Šta je sad novo sa Konkricanom? Pa postava je nova, uvežbavamo postavu za live nastupe, to je još uvijek aktuelno, postava ćemo raditi novi materijal. Već ima nešto novo. Dugo niste svirali, jel? Pa nismo dugo, nismo realno od nekog oktobra svirali, tako da biće baš zabavno. Jedva čekamo, baš smo nestrpljivi za svirku, tako da. I sad radimo novo materijal, radimo nove spotove, isto to će biti još jedno najavi, The Sense of Time, najvjerojatnije. Tako da, eto da. Da li su nešto malo promenilo s obzirom da dosta članova je novo? Na nov bubnjar i nov gitarista, tako da biće malo promjena zvuka, ali ne nešto puno preterano, tako da biće ekstra. Odlično. Ovdje smo, evo ovdje nam stoje Anatema, sva izdanja koja su izašla, DVD iz Kine, poslednji album. Šta je novo sa bendom? Pa, Anatema ove godine proslavila 32 godine svog postojanja. Relativno su novi članovi, da kažem, ja sam u bendu od 2008. Ja inače pevam. Jedini originalni član je ostao Mirko Živković Žile. Još uvek smo žestoki, žešći nego ikad. Ovo je naš zadnji album koji je takođe izišao za Miner Records. Decibel, jel? Da, možete da ga nabavite u Mungosu, pozivamo sve da kupe, da kako bi snimili novi album. Ljudima se sviđa, znači Zdrav fanovi Testamenta, Pantere, dobrog zvuka, dobrog provoda, tu smo. Odlično. Uvek. Za kraj samo da spomenemo ponovo Invasion from this drugi deo. Cena karte će biti koliko? Cena karte po danu je 500 dinara. Ako želite za dve večeri, to je 900. Također dobijate i disk uz ulaznicu, znači faktički je ona za dže. Odlično. Momci, hvala na gostovanju u gruvanju. Vidimo se na Invasion from the East festivalu. A sad upravo gledamo band Konkrican i njihovu novu stvar The Galley.
push us all away. Bleach us out without a say. Hang us out to dry. See the dripping of our pain. Reels clean and pure. We are ready to obey. In this captivity, we'll slowly go, we'll say. Jelly Boo su jedan od koncertno najaktivnijih bendova, a prethodnog vikenda nastupali su i u Novom Sadu. Ivana je provjerila kako je bilo. Mi smo realno počeli baš često da sviramo kad smo obeležili 25 godina postojanja pre jedno godine i po dve dana i posle toga izašao i album Kukao leto, onda smo tu aktivnost nastavili, evo da, mogu da se pohvalim da smo u zadnjih manje od godinu dana, kažem 8 nekih radnih meseci osvirali preko 80 koncerata, što je mislim onako zavidan broj, barem mi nismo ono godinama imali tu takvu aktivnost koncertnu koju imamo sada. Ja uvek pišem tekstove po nekim stvarima koje me dotiču u životu, ono šta god me ono kao nervira, ja ono kao krenem pa napišem pesmu o tome. Ostali se klase, a godine broje, lagano glede, mirisi boje. Ja sam uradio sve spotove, mislim, na novom albumu. Nekako početkom 90-ih, sredinom u stvari 90-ih, kada je ono, bilo i više publike i tiraži bendova su bili veći, pa smo imali neko finansiranje za spotove od strane izdavača, onda smo uzimali ono kao ljude koji su radili za nas, ali negde u to vreme sam i ja krenuo se bavim tim poslom i onda smo jednostavno shvatili da realno se ne isplati ulagati ne znam koji novac u spotove, kad realno i ti nemaš mnogo ono medija gde ćeš da ih i pustiš. Mogu da obradujem ljude informacijom da je album otprilike pri kraju, znači urađeno je nekih 8 pesama za novi studijski album. Radi se na tome dalje, ja kapiram da bi mogli realno negde na jesen da uđem u studio i da ga snimamo. E sad, naravno, ono oko izlaska albuma, to je ono najteži deo priče, jer mi završimo album, snimimo ga, a onda dok se nađe izdavač i neko ko bi to izdao, onda to je taj period koji jako dugo traje. Nadam se da ćemo ovog puta brzo naći izdavača i u skorije vreme izdati album.
Tamara Knight je mlada Beograđanka koja odlično svira bas gitaru i sarađuje sa gomilom domaćih muzičara. Nedavno ste je možda videli u duetu sa Voodoo Popajem, a odlučila da snimi i solo album. Njen novi singl zove se Pozovi me. Dalje ostajemo u pop vodama. Nekada su Darkwoodi pevali da život počinje u 30. ali im naša rediteljka Milica nije poverovala. Možda je razuveri sastav ničim izazvan koji ima novi spot. 30. Slušali smo Ničim izazvan i pesmu O tebi. A sada, uživo iz našeg studija, 30.
doživljava, a bosa noga od plesa žuljava, suzno oko sreće i osmih koji leči sve. Svačije rame za plakanje, ničije srce za lomljenje, i ne znam šta je sutra. Ali se boji da ima 30, ona ne želi da ima 30, ne zna da je Bog nekima dao dar da budu mladi za uvek. Po njenom telu crteži likovi slova i brojevi, izgledam da to slike ljubavi. Kad joj se približe gladni vukovi, ona samo odmahuje prstom i pleše. Ali se boji da ima 30, ona ne želi da ima 30, ne zna da je Bog nekima dao dar da budu mladi za uvek. Ona se boji da ima 30, ona ne želi da ima 30, ne zna da je Bog nekima dao dar da budu mladi. I osjetiš svaki uzdah i suze. Ti se bojiš da imaš 30, ti ne želiš da imaš 30, ne znaš da je Bog nekima dao dar da budu mladi za uvek. Ona se boji da ima 30, ona ne želi da ima 30, ne zna da je Bog nekima dao dar da budu mladi. Ovo je bio sastav ničim izazvan. 34 stepena je u našem gradu. Vazdušni pritisak 1000 milibara. Jugoistočni vetar duva brzinom od 4 metra u sekundu. Darku Rajić upoznali smo pre nekoliko godina kao pevačicu benda ZA. Ona sada ima novu ekipu koja se zove Melody Keepers. U narednim minutima otkrićete koji je njihov zvuk i koje su njihove nove akcije, a opširni intervju možete pročitati na našem sajtu gruvanje.rtv.rs. Za nju kažu da je balkanska reggae princeza. Kažu i da je srpska Erika Badu. Tako je vide drugi, a mi smo je pitali kako samu sebe vidi u muzici. Ja jednostavno radim stvarno ono što volim i uvek dam maksimum u svim stvarima koje volim, ali ja jesam stvarno veoma skromna osoba i uguram dalje uvek, nekako nikad to neće da me podigne previše da ja onda kao shvatim je to je to, znaš, ja sam završila onda sa svojim poslom, nego onda me to tera možda još više da sebe u stvari pokažem da stvarno možda jesam to što ljudi već mene kao vide. Nakon 3 godine provedene u bendu ZA, odlučila je da nastavi dalje sama. Muzičari koji odluče da napuste bend često kažu da to može da bude podjednako stresno i bolno kao kada se raskine emotivna veza. Darka je saglasna s tim. Oni su imali neke druge ciljeve, ja neke druge, i onda se to tako tu razišlo već ono, i ranije od tog samog prekida. Ali je bilo, eto, pošto je jako bila energija i baš smo bili jako prisni i veliki prijatelji, onda je to malo možda i duže trajalo. Ali eto, meni je trebalo isto vremena da svarim to sve i da izađem iz cele priče ja u glavi i u duhu uopšte, da bi mogla nešto drugo da radim. To nešto drugo zove se Melody Keepers, bend koji je okupila u decembru prošle godine. Pored nje, tu je još 7 muzičara, a kako izgledaju i zvuče, možete vidjeti u spotu koji su snimili za prvi single One Heart. Traga
drago nam je da je spot ispod kvalitetan i mislim da, da smo napravili neki odličan balans između toga o čemu se radi u pesmi, a i ovako da je neki neutralan spot, znači nije ni letnji, nije ni zimski, nego ako može da se sluša i pesma u bilo kom periodu, a da ne asocira na nešto određeno, nego eto, zadovoljni smo, stvarno ne mogu da kažem. Melody Keeper sokuplja različite ljude, različite temperamente i senzibilitete. Povezuje ih dobra i produktivna energija i, što je važnije, međusobno razumevanje. Ja sam iz malo drugih voda klasične muzike i svega toga, sviram trombon i sviram sve i onda sam se nekako našao i u ovim vodama rege muzike, došao da isprobam sve to, svidelo mi se dosta i ostao u tome i odlično, skroz neki novi svet koji možete da dođete i da istražite i da otvorite nove vidike i da upoznate nove ljude i odlično. To je ono nezamenljiva stvar jer svako stavi ono deo sebe u to i to uvek ispadne najbolje. Super je što imamo tri žene, naročito ženskog bubnjara, to je ono totalni hit, ali ovaj, ne znam, meni je uvijek bilo ono super da sarađujem sa ženama, zato što ono, totalno drugačija atmosfera muškog i benda gde postoji žena, kao meni je to ono totalno super. Ljubitelje regija obradovat će prvim albumom krajem godine, a umeđu vremenu možete ih čuti samo na YouTube-u, no ne zadugo. Vredno probaju kako bi već početkom leta zakazali i prve nastupe uživo. Sputnik je novosadski pop band koji bi uskoro trebao da objavi EP In Between Worlds. Prvi singl je pesma Drinkable World.
Poslednja premijera za večeras rezervisana je za kruševački punk band Crveni karton. Nakon nekoliko godina pauze, nakon prvog albuma Bekstvo u realnost, band ima novi album koji se zove Buđenje i novi spot, 21. vek. Bilo je ovo gruvanje 215 sa čak 8 premijera. Videli ste i stanje na top listi, a ko je na prvom mestu? Na prvom mestu i ove nedelje je Dragan Knežević i Stuttgart Online. Da je nađe! Mi se vidimo, Alma, četiri dan ti 100. gruvanje. Hvala ti. Mislim tvoje. Ćao. Ćao.
Rock and roll, everybody! Vezali smo ruke oko vrata.